Mesna zajednica Kratovo udaljena 13 km od Priboja. Posle zajedničke akcije meštana lokalne samouprave i ljudi dobre volje, dobila je novi dom, odnosno svečanu salu koja će biti u potpunosti na raspolaganju meštanima za razne stvari. Kako ističu, ovo selo ima dosta omladine, mladih bračnih parova i dece, pa je tako bilo neophodno obnoviti mesto gde će biti organizovano dosta kulturnih događaja, ali i porodičnih slavlja. Moram da istaknem da smo ovo pokrenuli iz tog razloga jer naše selo ima školu, ima crkvu, ima prodavnicu, ima seosku ambulantu koja je nedavno, pre par godina, opet obnovljena je počela da radi zahvaljujući lokalnoj samoupravi i onda nam je nedostajao objekat u kome bi se mi okupljali, obavljali neke naše potrebne seminare oko poljoprivrede, prezentacije mnogih tipa udžbenika, neke igranke, naše zabave kao i narodna veselja. Renoviranje omladinskog doma u Kratovu vraća i poboljšava život u selu, kaže naša sagovornica koja ne krije zadovoljstvo i uvek ističe zahvalnost za sve donacije koje su stigle upravo za ovu namenu. Pa ja moram da kažem da ova nova zgrada otvara novi život u selu. Ovo će značiti veoma mnogo za naše selo i za sve meštane koji žive ovde, prvenstveno za naš podmladak i decu. I ja sam majka troje dece koji idu ovde u školu, znači imamo školu do 8. razreda i kao za svu ostalu decu će ovo mnogo da znači za nas mlađe ljude koji tu živimo, jer ipak ne moramo za svako guslarsko veče, za neki kulturno-umetnički program da idemo u grad, da gledamo, mogu i ljudi iz grada koji će jedva dočekati da dođu u seosku sredinu da nešto proprate. Stariji meštani pamte dom omladine još iz doba kada je to bilo jedino mesto gde su se okupljali, družili, a na igrankama se rađale prve ljubavi. Veruju da će se ta vremena delom vratiti i sada i kažu da ovaj prostor svakako puno znači. I mnogo će značiti i omladini i djeci, mada su djeca već dosta iseljeno otišlo, što ono kažu, za Beograd, za poslom. Ali ovo što je ostalo, bar nek se skuplja i tu da ne budu u kafićima i da udišu dim od cigareta, nek se druže tu i nek osnuju poklonno društvo, nek igraju, nek se, i to im je neki vid rehabilitacije. Ovo će nam značiti mnogo, vjerovatno zato što imat ćemo tu neki skupova, uvijek možemo da se okupljamo, može na bazi poljoprivrede da nam dolaze razni stručnjaci da nam nešto drže seminare, tako da ćemo, značajno je. Poslovima rekonstrukcije doma omladine u Kratovu renovirana je svečana sala, pomoćna prostorija, hodnik i deo prilaza. Izvedeni su i radovi na delu fasade na objektu, a kako je najavljeno, akcija je i dalje u toku i u narednom periodu očekuje se prikupljanje dodatnih sredstava za završetak kompletnog objekta. Meštani veruju da pomoć ljudi dobre volje i namere neće izostati ni u buduće.